godinu i po dana ja se uopšte ne bavim vlašću. Ne bavim se ni Vučićem, ne bavim se ni svim ovim nepodopštinama. Bavimo se samo tim kako da se stvori jedna drugačija ponuda za koju će građani moći da glasaju. Dakle, građani znaju da ova vlast ne valja. Ne mora više niko ništa da im ponovi oko toga. Sve je potpuno jasno. Takođe, oni sad žele da biraju šta se dešava u opoziciji. Naš zadatak je da ponudimo to nešto novo i da to bude drugačije, da bude istinito, da bude iskreno. I zato mi razgovaramo sa ljudima koji su normalni ljudi, koji imaju normalne životne probleme i nudimo im rešenja. Naprimjer, nudimo im rešenje kako da izoluju svoju kuću ili stan, kako da im pomognemo da im stan vredi više, da troši manje energije. U Vojvodini 70% domaćinstva nema pijaću vodu. Imate strašne, neverovatne projekte koji se u ovom trenutku sprovode, koji moraju biti zaustavljeni. Glas za Moramo je glas protiv iskopavanja litijuma u Srbiji. To je osnovna pozicija i mi ćemo se za to zalagati i u parlamentu. Da se desio projekat Rio Tinta u Jadru, verovatno bi cela zapadna Srbija ostala bez pijaće vode, a samim tim i cela Vojvodina bez prilike da dođe do pijaće vode koja sada nedostaje. Grad Novi Sad će za 2 godine ostati bez pijaće vode. Odakle će oni dobiti? Ima podzemno jezero u Mačvi i ispod Mačve. 4,1 tona pijaće vode najbolje kvaliteta u Srbiji, najbolje kvaliteta u ovom delu Evrope, koja samo treba da se spremi i da se transportuje u Vojvodinu. Dakle, mi obećavamo da će svaka kuća u Vojvodini imati pijaću vodu.